Ja sam već napomenula da je nama tvrđava neiscrpni izvor i verujem da ćemo oko tvrđave još toga puno raditi. Dosta tu sadržaja još fale i mislim da ova lokacija zavređuje mnogo više pažnje i mnogo više projekata koji bi se realizovali vezani direktno za samu lokaciju ili koji će nekako unaprediti i promovisati ovu lokaciju. Turizam je ono što je nama interesantno, turizam Stare planine, tu su par objekata, mi smo razmišljali i o lokaciji na Vrelu, ali tu ima nekih problema više statusa, imovinskog statusa i tih problematika, ali kažem, znači Stara planina, turizam, infrastruktura, što se tiče turističke infrastrukture i u gradu, tvrđava Kale, što se tiče sportske infrastrukture, mislim da smo dosta uradili u prethodnom periodu, ukoliko bude prilike, svakako ćemo i u tom polju raditi. Tako da, eto, mislim, mi smo uvek spremni za te izazove, mislim, šta god bude, mi smo tu da nekako izađemo u susret, zagledamo realno potrebe lokalne zajednice, da u tom momentu prilagodimo prioritetima poziva na koje apliciramo, tako da verujem da će biti i ova godina uspešna kao što su bile i prethodne, a da će u narednim godinama i te kako biti vidljiva rezultati rada upravo na projektima koje finansira Evropska unija, jer smo mi nekako više usredsređeni na taj deo, ali samim tim ne želim da bacim u senku i neke druge programe koji su i te kako bitni. Prvo je upravo Plus Horizont koji smo tek započeli, resorna ministarstva koji i takođe izdvaju značajna sredstva za koje mi apliciramo, tako da što se tiče tih projekata, mislim da je tu taj lanac i te kako dug i želim da tako i bude u narednom periodu. Mi imamo svu želju da radimo na kvalitetnim projektima, a verujem da će biti prilike da to i uradimo.